ja nemam trenutno novca. Jer je sve otišlo na turneju i sve je otišlo na humanitarne koncerte. Verujte mi. I to, mislim, sad je smešno da vam dokazujem, ali to se vrlo lako može dokazati. Znate šta, ja sam bogata drugim stvarima, ali ja trenutno, keš, novac, ma ne, to je mislona imenica trenutno za mene i uopšte se ne stidim to da kažem. A od čega, kako sad zarađujete, mislim, tu je naravno produkcijska kuća. Pa radim, pevam. Da. I naravno imam troškove jer niko ne učestvuje da mi pomogne.